Deco, vreme je za priču. Bio je jednom jedan dečak i njegov učitelj. I oni su tako hodali i odjednom na putu vidjeli su par cipela. To su bile neke stare cipele i oni kad su ih vidjeli shvatili su da su te cipele zapravo pripadale jednom seljaku. On je bio jako siromašan i radio je na nekoj njivi tu blizu. I onda dečak kada je video te cipele, njemu je došla jedna ideja na pamet. Kaže, hajde da se mi našalimo s ovim seljakom, pa da uzmemo njegove cipele, da ih sakrijemo negde, a mi ćemo otići iz jednog žbuna pa ćemo da posmatramo njegovu reakciju kad vidi da ih nema. Ali ovaj učitelj je rekao, ne možeš tako da radiš. Ne trebaš da se šališ na račun tuđe nevolje, nego hajde mi da uradimo nešto drugo. Hajde da u svaku tu cipelu stavimo po jedan zlatni novčić, pa da se onda sakrijemo iza žbuna i vidimo onda kakva će biti njegova reakcija. I dečaku se svidjela i ta ideja, pa su oni to i uradili. Stavili su novčiće i sakrili se iza žbuna i čekali. Posle par minuta taj seljak je došao do svojih cipela i onda je krenuo da oblači svoj stari pocepani kaput i dok ga je oblačio, stavljao je ovako nogu u jednu cipelu i osjetio da nešto ima unutra. I on se prvo pitao, pa šta je ovo, nije valjda neki kamenčić? I on je uzeo cipelu i ovako je gledao nju. Kad je on malo bolje pogledao, a to zlatni novčić. On se sav zbunio, gledao oko sebe, pa ko je to mogao da stavi? A bio je jako i srećan u isto vrijeme i nije mogao da veruje šta se desilo. I on je stavio taj novčić u džep i krenuo da obuje i drugu cipelu, kod ono opet nešto unutra. I on gleda šta je? Onaj drugi novčić. I on je bio toliko srećan i radovao se i skakao i nije mogao da veruje šta mu se desilo. I onda je odmah kleknuo, podigao je pogled na gore i uputio je molitvu zahvalnosti. A u toj molitvi je spomenuo i svoju bolesnu ženu koja ga je čekala kod kuće i decu koja su bila jako gladna i nisu imali šta da jedu. I ti novčići su mu baš dobro došli da bi mogao da nahrani svoju porodicu. I onda je otišao kući. A dečak je sve vreme stajao i gledao s očima punih suza. I tada je rekao svom učitelju, hvala ti. Naučio si me lekciju koju ću pamtiti do kraja života. I sada zaista znam onu rečenicu koja kaže da je više blagosloven onaj koji daje nego onaj koji prima. Tako da svaki put kada vam se ukaže prilika, pomažite drugima i učinite ih srećnim.